Ok, pola 6. Trening je trebao da krene u 5, ali kao po običaju mene nešto mora da zeza. Ali šta da se radi? Danas ćete da vidite i u ovom serijalu vidjet ćete kako ja vežbam i kako se trudim i tako to i tako to. Zašto? Zato što sam bio bolestan više od 2 meseca, skoro 3 meseca. I nisam vežbao i spao sam iz forme totalno. Tako da gledate kako se polako vraćam u formu. I ko zna, možda vas ovo inspiriše da uradite nešto super ili da ubijete nekoga, da ne zaboravim ovo. Ali pošto ja radim planč i to je obično za ljude koji su... Okej, niko mi ne vjeruje da sam 1,90 m, brate. Tako tu, otprilike. Ne mogu ni da se izmerim kako treba. Okej, verujete vi meni, ne bi vas ja lago, jer zašto imam da lažem o svojoj veličini? Okej. Taman sam mogao da uradim, znači full planč i onda sam se sjebao totalno i moj posljednji trening je bio za moj rođendan. Evo kako je to izgledalo ovako ovdje. Wow, ekstra. Wow, kako sam ja cool lik. Tako da sada ćete da gledate kako se ja vraćam u formu i kako ću da budem bolji i jači od svih, ali ja sam već jači od svih zato što sam ja viši od svih. Jer ako se ne zagrejemo dobro, može da najebemo dobro. Speed up sad. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Inače vidite kako imam cool sklekere, mislim kao... Ne znam da li da probam da radim full planč. Mislim baš posle 2 meseca ne bi odmah da mi pukne nešto. Okej, mislim da imam kombo u glavi, tako da... Hajde da probamo. Joj, majko, znači dođe mi da eksplodiram. Ja sam eksplodirao. Za sada, meni je najbolji approach da ja radim što više ponavljanja, što više serija, što više svega, da se meni vrati kondicija, zato što ja sad nemam nekako snagu, ja sad kad bi probao da uradim ovako full, nema šanse, ja jedva i ovo da držim. Dobar. Tri. Ajmo. Ja sam sada umro. Da li ja mogu da uradim presu posle skoro 3 meseca nevežbanja? Verovatno ne mogu. Nisam mogao da ga dignem. Jebem mu majku. Okej, aj bar negativ. Ja ovo ne mogu da zadržim, brate. Shit!
Jebe mu majku, znaš kako sam mogu ovo da zadržim, znači 7-8 sekundi bez problema. Ovo, auć, nema šanse. Zato što je meni sad taj pokret jako zajeban. Ne znam kako sad mogu da ga dignem bez gume. I možemo malo da pumpamo reps, pošto mislim da će to biti jako korisno. Oba, i jebote, meni je ovo teško. Jebote. Advent stack je pukao skroz. Ja bi ovo trebao da držim 30 sekundi, ja ne mogu da držim 5 sekundi, znači ne znam, kao da ovaj donji deo je oslabio toliko da ga više nemam. Katastrofa. Malo pre se nije video snimak, tako da, evo ti kamermanu, jel vidiš? A neće da fokusiraš. Dobro, dobro. Ovaj advent stack je najgori. Joj! Ja bre imam više kadrova nego neki filmovi, tako da, šta da vam kažem, profesionalizam. Jebote, znači, advent stack je puko. Nema šanse da ga držim više od ovog. Na ova 3 meseca, 2-3 što nisam vežbao i sad još imam i te umnjake i to. Treba će i mnogo sad da se vratim do leta, pola godine sad ću da vežbam bukvalno. Da bi bio stari ja. Šta se reći? Da li znate šta je sljedeća vežba? Pa, planč, sklekovi. Kakvi su to sklekovi? To su jako specijalni sklekovi koji su jako zajebani. I ja udaram ovdje, tako da moram da se pomerim. Do jaja. Moje da se vidim, nadam se da se vidim, jebemo sunce. Ok. Ja mislim da je dosta 6. Joj, brate. Ako se pitate šta radim između serija, mislim obično šetam, ali pomislio sam da je ovo cool shot, tako da, eto, izvolite jedan cool shot. I evo, ljudi moji, naporno je ovo. Jebote. Pri kraju sam snage.
Oj. Eksperiment pokušaj 2, tako da, ajde da vidimo da li je ovaj eksperiment bolji nego prethodni. Sad će da vidimo, samo da ne padne nešto na mene, jel? Not bad. Nemam više snage, čoveče. Jo, mrtav sam. Ne mogu više, ljudi. Ajmo. Stomak mi je otišao, brate. Znači, haos. Bam. Bam, to je taj rad, nema šta. Ok, kako nismo vežbali 3 meseca, ja mislim da je ovo ekstra fizik. Šta vi mislite? Šta da vam kažem, ljudi, nastavljamo dalje sa treninzima, ovo je tek početak povratka, ima da bude mnogo ludo i sve. Vidimo se na sljedećem treningu i subscribeujte se, nemojte da se stipse i lajkujte. A da, inače, da vidite koliko ima sati. Znači 2 sata vežbamo, tako da potrudite se da me stignete.